Vidi, Predsjedniče. toliko si ubedljiv. Šest. Jesi ti to skočio na nešto ili se popeo na nešto? Nisam, samo da dođem do tebe. Ajde, kaži samo. Imamo jednu molbu. Kaži. Put, bele vode, Krće. Šare, Jesi čuo malo pre da sam rekao to Krće ili Kerće, ne znam tačno šta je. Krće. Imamo projekat. 15 godina imamo Koliko ti je to projekat. kilometara? 5 kilometara ima projekat. Ja sam obećao malo pre ljudima, sad 5, 7, 70, jeste, 150 kilometara. Ne, 5 kilometara. Neću da ti obećam svih 5 kilometara, ali sam već obećao da ćemo da radimo, pa ćemo da radimo. I to brzo ćeš da vidiš mašine gore. Hvala koji dan? vam puno, Hvala vam. predsjedniče. Hvala vam. Šta je Kerće, dobije put i to je... I ja se radujem isto koji ti. Ajde.